Što se tiče ovih prolećnih useva, znači počela je žetva već suncokreta, prinosi su različiti, ali se mogu očekivati povoljni rezultati. Kad kažem povoljni rezultati, onda se misli na cenu. Cena će biti suncokreta oko 35 dinara sa sadašnjim prinosima koji će se kretati oko 3 tone, 2,5 do 3 tone po hektaru je sasvim u redu. Kukuruz izgleda izvanredno. Mislim da će naši proizvođači moći da konačno kažu da od poljoprivrede se može lepo živeti, jer puno površina je zasijano pod kukuruzom. Kukuruz izvanredno izgleda, bit će izvanredan prinos, a i ova cena, vidite danas, cena kukuruza je 20 dinara, što davno nije bilo, a žetva je samo što nije počela za koju nedelju. Tako da, što se tiče ovih prolećnih kultura, slično se očekuje i sa sojom i sa šećernom repom. Što se tiče ovih prolećnih kultura, stvarno možemo da budemo zadovoljni. Imali smo i dobre padavine, dobro raspoređene padavine.